kako ti sad ne čini, mislim, ne mogu da kažem odnosu, kako to sad da nazovem, njih dvoje su raskrivene, nema tu više izgleda po svemu sudeći ni pomirenja, ali šta ti kažeš, to opet kaže i da ga voli i da, meni interesantno je opet u Amerčiju, kaže, da ja bi mu rodila dete. Posle svega što se desilo, muškarac koji je vređao, sva šta je pričao, ona kaže, ona bi ipak dete s njim. Mislim da bi ona pre Stanislava rodila dete. Stani. Kako sad ovo? Ja gledam nju kao nešto, svađa se sa Majom. To sam nešto kratko videla. Jeste. A u stvari se nabacuje Stanislava otvorila. To se baš vidi. U suštini, ako sam ja dobro razumio, ona povezuje priču kao Maja i Janjuš, a u suštini ona hoće da preotme Stanislava od Maje. Stanislav je, ima Kićanović, što bi rekao Kristijan, to je. Znači, lova čini čuda, je li? Lova čini čuda. Tako da, mislim generalno da što se Aneli tiče, da je njena veza sa Janjušem bila interes za rad popularnosti i priče. A mi ne opet delujem možda da je bila, da je imala neku vrstu iskrenosti prema Janjušu. Pa možda zato što je Janjuš takav kakav jeste, harizmatičan i duhovit. To generalno mi žele padamo na to, da se nalažemo. Ali mislim da to Aneli nije prioritet. Aneli traži novac. Misliš, kad je ona skontala kakav je on kockar, kad su njoj ljudi to ispričali, kad je ona to se videla... Pa ne, možda da se opusti da ga voli unutra, ali život napolje, od toga nema ništa, mislim, nema šansa. Nije on njen kalibar što se tiče finansijskih mogućnosti, ali zato za Stanislava. Lova do krova. Lova do krova. I generalno, Aneli, ja... Ne znam, ona, ja nepismenija osoba, ženska, majke mi nije ušla nikad u reality. Ona, jadna majke, moram tako da kažem, gledam ono kao naslov, gori kao Aneli, sve sasvala Janjuš u lici, ja gledam ono... Ono dok ne otopne rečenicu, prođe dane. Prođe dane, pritom sasvala mu je, ti si me kao obrlatio, spavala sam s tobom na bajram. Da, to je bilo najveći problem, da. Čekaj, bre, čoveče. Mislim, ne znam kada se robi. Tačno tako. Ne znam, ona mi je, Aneli, ajde da kažem konkretno, ona kao osoba i sama, uopšte mi se ne dopada. Baš mi se uopšte ne dopada. Znači, misliš da nisu iskrene emocije prema Janjušu, a jel misliš da je Janjuš gaje neke emocije prema Aneli? Jer vidi, oni su stvarno, tokom reality Janjuš je pričao da se posle duže vremena i zaljubio i da je siguran u nju. Čak su pričali da će napolju praviti decu. Misli, koliko to, hoće da ti kažem, daleko ide i onda, ne znam, za 2-3 meseca ti vidiš najveću pljuvačinu sada, ne pisam da je ona ovo, ono, misli, te uvrede, to je strašno. Da je unutra, kako se zove, sve se menja iz sata u sat, zato što je jedna godina tamo pretočena u jedan dan. Šta je meni Kristijan sve izgovorio, tamo to pas maslom ne bi mogao da pojede. Napolju, kad bi mi rekao 10% od toga, znači pogotovo sad, naravno, kad imamo decu i to, mi smo imali ono kao, ajde na konto ovoga, moram, odmah zamišljam ono kako bi išli komentari. Znači, šta bi rekli, sigurno pa je isplivao kao jedan snimak gde Kristijan mene pljuje i vređe, kao to je navodno snime taksistovo, ono. Ne, to je snimala osoba koja je bila nama u kući, na primjer, a to je bilo, sad sam ti pričala malo o našim privatnim nekim nesporazumima sa početka, kad smo mi izašli, mi smo jedva razmrsili konce koji su nam drugi zamrsili. Kristijan je imao... Znači, pravili su spletke na sve strane. Ima jednu sliku, meni izašlo je napolje, dobio je neku katastrofu, pa sam ja to, ono, jer me stalo bilo da njega, naravno, gledala da ispeglam. I to je sve, ali to unutra što mi je rekao, ja to napolju ne bih, ne znam, da bih mu oči izvadila. Znači, tako da, ne znam. Hoćeš da kažete da je to manje više u realitiju, tako da zato je prostoru normalno. A postoji li neka budućnost za Anelu i Janjuša? Po tvojom mišljenju, ne? Nema šta. Ona je u stvari, ona je sve ušla nešto da kaže, nije rekla ništa, uradila je drugo. Kako bih ti rekla? Palio je dijete, molim. Kako bih ti rekla, to je njeno. Kako da kažem? Kako bih ti rekla, da. A ko je Maja? Maja ima ono neku uzrečicu, čekaj. Maja ima ono pa dobro šta laganoš i vidi da ti kao... Da. I onda svi se mi nađemo tu neku rečenicu, kad ne znamo šta da ubacimo i da kažemo, to se ubacije. Tako mislim da ona pokušala, ali ne znam, ona prvo priča na tri različita dijalekta, tri različita jezika. Mislim, nije to merilo ničega. Ko će o kažem, ne može žena, jednostavno, hoće da ispadne pametno, ne može, ona ne može sastaviti rečenicu. Htjela je da napljuje, ne znam,
ako imaš putera na glavi, ti ne možeš tek tako da se, i malo ako imaš, ne možeš tek tako da se opustiš, da ti nekoga pljuješ i da pričaš neke stvari koje su manje više istina. I kao, znači ti možeš da budeš savršen i sve pod konac i ne možeš ono posle 5 dana da se, odmah krenula sam u Vas Janjušem, to večer sam gledala kad su bili u Laci. Odmah, mislim, dobiješ priliku, meni govori o njoj kao osobi, dobiješ priliku, ne znam, imala je neki zadatak i uradila je, pa je mogla nešto da izabere. Ti izabereš da čuješ i vidiš dete, izabereš da se isfeniraš. To su mnogi osudili. Ali veruješ u, generalno, tu priču majčinstva, to sve što govori. Da je zaista ona 99% vremena provodila sa detetom, da Asmin nije viđao svoju ćerku Noru. Za Asmina da li je viđao ili nije, ne verujem, ali generalno, mislim, ja ne osuđujem to da žena, ako voli da izlazi i ostalo, da može to i kad ima dete i sve ostalo, ali da možemo onda da pričamo kao da smo mi, ne znam, kućanice, domaćice, a da to nismo. Mislim, dobro, ja ne izlazim, ali kao pričam u globalu. Nemam ništa protiv toga, možda će meni da dune. Ja sam se prenasitila od pevanja i to, pa mi se ne izlazi, ali apsolutno to ništa nije sporo. Ne mogu ja da izlazim da koristim opijate i kao ja sam majka koja je 24 sata kući. Mislim, to je sad dokazima izdata. Da, razumem, naravno, da, izdate su optužbe za to. Tako da to je negde pokriveno. Ne volim i to jako delikatno komentarisati nečije majčinstvo i ovo jedno to je ružno, mi ne znamo, ali, na primjer, ono nešto što smo imali priliku da vidimo, na primjer, da ja bih svoje dete gledala da zaštitim od svega. Ona ne može da stane ispred deteta i da smizri, da snima TikTok i kao što mama plače. Mislim, meni je to jezivo. Stvarno je jako ružno. Znači, ja ne bih dozvolila da me moje dete vidi da plačem, nego bih nekako to gledala da ga zaštitim. Sklonila, sakrila se, zaštitila se. Mislim, ona je kao još za mreže. Drugo, ona je bila Majn i sad je Majn fanatik, ona je fan Majn. E, to sam htjela da te pitam, jel misliš da je Aneli Majn fanatik? Da prati svaki korak. Da je ona sve snimala. I ovo je ono, i da ti uđeš i da znaš da je to sve ostalo iza tebe i da će, šta ti misliš, da to neće da se vidi, šta? Naravno, da se to neće pročačkati na internetu i po društvenim mrežama. Da ti to ukućaš. Jedan klik, to je samo jedan klik. Ukucaš i to je to, sve možeš da vidiš na taci. Tako da ona bukvalno je to svojim ponašanjima i sve ostalo je na neki način i oprala. Asmina u toj priča ušla je da ih napadne, ne znam kako. Mislim sve to. Ali je li te delo da bi se ona možda na kraju vratila Jasminu? Posle svega. Iako su to pale teške reči i optuži između jednog i drugog, mislim da bi se možda na kraju čitavog realitija vratila Asminu. Pa mislim da to ne bi bilo isključeno. Jer to se vidi da ipak tu postoje neki žar u tom odnosu. Kao što se radi o Maji, o Filipu i Maji i tako dalje. Znači, čime što je to tako turbulentno, to su toksični odnosi, da se razumemo, ali iz toksičnog odnosa je jako teško definitivno izaći. To ti uvek ključa negde i može da plane. Tako da nije isključeno. Oni su toliko se uneli jedno da povrede jedno drugo. Znači, to što sam rekla, mene neko kad više ne interesuje, on me ne interesuje ni po kom osnovu. Drugo, meni ne izgleda to kao neka stvarno prevara. Ne bih rekla da su oni tako živjeli baš. Stvarno zajedno što se toga tiče. Malo više verujem Asminu. Malo u toj čitoj situaciji. I prema što pređemo na sljedeći pregled dana, da te pitam, da li misliš da će stvarno se na kraju desiti nešto između Aneli i Stanislava, bar kad izađu iz realitija, ili misliš da je to ono samo pusta želja? Ali nema, da bi je najjače bilo kad je komentarisala te njegove smigerske pohode. Nekako je prokomentarisala toliko providno da su ljudi u komentarima bili u fazonu, ova se razume kao ova zna kako to funkcioniše. Ona je to sve lepo objasnila i složila, ali mislim da bi to moglo da bude neka avantura, ovako nešto ozbiljnije. Dobro, znači zaključak je od Janjuša ništa. Mislim, sve su to potencijalni švaleri, ženska, roši, tako da se ne lažemo. Vidi, mora biti nove sezone. Samim tim preko leta se tu priče najbolje kuju, realno gledajući. Jeste. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Mi idemo na pregled dana. Brzo se vraćamo u studiju i ostalo je da prokomentarišemo Anđela i Anitu. Da vidimo šta za njih interesantno imaš da kažeš. Tu smo brzo.